Danas osnovna škola Sveti Sava, kao i niz godina unazad, priprema priredbu, tačnije obeležavamo Svetski dan Roma. Naša priredba se zove Dve priče. Ona govori o... Znači, prikazane su dve priče, priča iz srpske prošlosti i iz romske prošlosti. To je ono što je karakteristično. Cilj ove manifestacije? Pa upravo je, kao što ste čuli, kroz te dve priče da se prikaže tradicija i eto, da kažemo da se i romski i srpski učenici, znači tu zajedno, pošto je ujedinjeni i da prosto nema tu nikakve razlike između te dve nacionalnosti. Poštujemo različitosti, više tolerancije, jednakosti među decom, je li tako? Tako je, tako je. To su i inače poruke koje nosi ova priredba.